Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Dobrodošli u nove prilike i danas želim da vam dam brzu tehnologiju od 8 reči. Kako je nastala, reći ću vam. Važno mi je da vam prenesem ovu radost i sreću i ove velike brzine koje sad postižemo u dobijanju rezultata. Dobrodošli, dragi večnici, u nove prilike, vaše nove početke. Da li ste spremni za promenu koja će vam promeniti život? Danas je dan kada preuzimate kontrolu nad svojim životom. Ovo je vaša nova prilika da napravite veliki korak napred. U ovom klipu otkrivam kako da prepoznate i iskoristite prilike koje vam se nude i kako da se pripremite za uspeh kao nikada pre. Pridružite mi se dok istražujemo ovu temu, plus dobijate tehnologiju od samo 8 reči. I vaša nova prilika počinje sada. Evo, prošlo je 3 meseca odmora. Verujem da ste dobro, da ste sada spremni za nove izazove i novu lepotu življenja. Za ova 3 meseca sam radila samo kratke klipove od oko 40 sekundi i oni vam se nalaze ovde na ovom YouTube kanalu u odeljku Shorts. Dakle, bili su to kratki uvidi, uglavnom tehnologije sa brojčanim nizovima. I naravno da je to bilo namenjeno Novajlijama i oni koji tek trebaju da krenu da upravljaju, a i svima nama drugima da se malo podsjetimo i da vidimo koliko to može biti jednostavno kada se koriste samo te kratke tehnologije. Najkraće su te sa brojčanim nizovima, ali imate i kratke tehnologije sa rečima i njih ćemo isto obrađivati narednih dana. Dakle, mnogi su pisali kada će biti ti duži klipovi, nekako ova ciljna grupa voli te duže klipove i ja sam pripremala za ovo vreme nove programe. Ovo je bio period mog velikog rasta, verujem da će vam koristiti jer čim mentor ima veliki lični rast, to znači da može da vam da u mnogo manje reči, mnogo veća znanja, znači koncentrat znanja direktno da dobijete faktički u malim paketima, a ogromno znanje. Dakle, to se ne može postići tako što ćete raditi godinu, dve, tri u nekoj materiji, potrebne su decenije rada, ali evo kažem vam sada smo došli do toga i ja sam Bogu neizmerno zahvalna na svemu. Obuka o duši koja se zvala Duša vodi, uspeh prati. Tu obuku sam završila sad u avgustu i onda smo krenuli da radimo rekapitulaciju svakog meseca po 1 sat dnevno. I to je nov sistem rada koji je iznedrio naše duboke uvide i brzo rešenje. Svakog dana je svako iznosio svoje najdublja 3 uvida iz jednog seminara koji obrađujemo taj dan ili 3 citata koja su nekoga najviše dotakla u tom periodu vremena. Vi možete da radite recimo jedan seminar, evo, seminar autorski broj 36, makro spasenje, lični zadaci. I recimo radili ste ga prošle godine i vi ćete odatle izabrati ili ste izabrali neke 3 stvari koje su u datom trenutku vama značile. Ali danas kad uzmete da radite, vi već danas imate drugu svest, imate druge zadatke, rešavate druge probleme, vas će privući neka druga 3 citata ili ćete imati onaj aha efekt kad čitate citat i odjednom imate dublji uvid. Kad imate uvid, to je raspakivanje znanja od Boga i od vaše duše. Zato su nam uvidi jako, jako važni. Odmah su došla tu fantastična, veoma kratka rešenja u skladu sa razvojem svesti grupe i svakog pojedinca, jer su to večnici, upravljači koji rade već dugo i predano na svom ličnom razvoju i ovde je snaga grupe u stvari ogromna moć. Jedna od tehnologija od samo 8 reči bit će ovde predstavljena, ostanite do kraja sa mnom i prihvatite tu tehnologiju i primenjujte je. Koncentracija znanja kroz praksu. Ključevi za nove prilike i nove početke. Dakle, ovo je sad novi način obuke, prethodni način obuke se neće više raditi jer sam kreirala brži put. Taj brži put je u stvari samo znanja o duši, a u okviru duše ću davati sve ostale seminare koji su neophodni datoj grupi.
Jer vi kad imate znanja iz duše, pa na tom početnom, srednjem, naprednom nivou ili onom super, super naprednom, kada imate sve što želite, pomislim desi se, naravno da za to treba i silne godine rada i truda na sebi, ali pošto se i to ubrzalo, neće vam više za to trebati 10 i 15 godina kao mnogima, nego ćete to ostvariti za godinu ili dve. Ako ne budete imali ta znanja o duši, onda već znate kako kolektivna svest i tama guta i samo daje neke neprilike i postavlja nepotrebnosti na put i onda se nervirate sa članovima porodice. Vama bude sve potaman i super, ali onda kreću oni da unose svoje probleme jer naravno ne rade ništa na sebi. Na kraju, naš put ovde na zemlji je da svako nauči da upravlja sobom i celim svetom. Mi naravno možemo pomoći jako puno svoje porodici i to činimo upravljanjem, kao što činimo i za ceo svet. Ali da li mi to možemo brže da uradimo sada? Da, možemo brže da uradimo. Ja sam sad kreirala dakle, taj brži put i to možemo primeniti i za sebe i za članove porodice i za ceo svet. I evo sad ću vam ukratko ovde dati da vi vidite i u stvari da prepoznate i iskoristite priliku koju vam sada nudim i da se prijavite na jednu od ovih obuka. Linkove za ove obuke ćete dobiti u ponedeljak zato što mi je tehnička služba koja se bavi tim delom posla, oni su na odmoru. U ponedeljak stižu, tako da će u ponedeljak biti okačeni linkovi i imaćete sve detaljno da pročitate, ali ovde je vrlo ukratko. Imaćete za početnike i one koji su prošli neke od seminara, sada postoji jednomesečna obuka, putokaz za izlazak na put sreće i lično i poslovno. I to košta 250 €, tu imate 10 klipova i ovo vi možete da uradite i za 10 dana. Možete i za 7 dana, ne morate da ostavljate mesec dana da to traje, a u roku od mesec dana možda ćete želeti to da pogledate 3 puta, više puta, da pamtite citate, da pamtite rečenice koje stvarno otpakivaju znanja vaše duše. Znači, vaša duša je namenjena i da primi znanja, a i da se otvori, a to je vaš zadatak. Ona ne može primiti nova znanja i ne može se otvoriti ako vi ne radite sa svojom dušom. Dakle, ovu obuku možete platiti karticama. Konačno smo dobili posle silnih meseci dozvolu za ovaj prvi osnovni deo da može da se plati karticama, sve ostalo se i dalje plaća na one naše načine ili na račun ili kako već se dogovorimo, ali evo ova obuka sad može da ide da se plati karticama, te vas ja molim da to iskoristite, jer sad je to lako, ne morate da idete ni u banku, niti da plaćate na drugi način, znači provučete karticu, dobijete svoj putokaz na izlazak put sreće, naučite to, primenite, klipovi su kratki, nisu klipovi više od 4, 5, 6 sati, klipovi su negde oko pola sata do 40 minuta, možete slušati dok šetate, možete slušati u svom autu, nije naporno, vrlo je lako, znanja su koncentrovana i možete to slušati kada go želite. Druga obuka je Soul Biz, znači kreće 1.11.2024. a za rane uplate postoje veliki bonus i cena je 2000 €. Usmerena je na rešavanje zadataka, dostizanje ciljeva i promenu svesti kroz direktne coach sesije koje traju godinu dana. Ova obuka će biti laka za vas, odmah ćete dobijati rešenja, imaćete podršku grupe, pomoć mentora i nema upadanja u rupu i nezadovoljstvo i depresiju koju često viđam na raznim poslovnim obukama koje pohađam. Jer tamo kada coach prozove nekoga da neko iznese svoj problem, prvo što čujemo upao sam u rupu. Ja prvo nisam znala šta im taj pojam znači. Oni kad upadnu u rupu kao u redu im je da budu u rupi 3 meseca i godinu dana, kao izaći će iz rupe postepeno. Vidite, upadanje u rupu je jedna teška depresija, teško nezadovoljstvo i jedan veliki neuspeh. Znači, to je ono što sam ja lično videla na ovim obukama i tu sam se silno zaprepastila. Zašto se sada toliko neguje taj izraz
upadanje u rupu kao da je to nešto lepo, slatko i to sad treba svi da prihvate. Znači, kod Grabovaja nema upadanja u rupu. Nema. Znači, vi zato imate ovu obuku gde dolazite, gde ćete doći sa svojim problemom reći, nije važno šta. Recimo, tamo na poslovnim obukama kaže, evo šta sam slušala, kao umrla mi je baka, bila sam za nju jako vezana, ne mogu to da prebolim i 3 meseca samo šetam pored reke Tise. Čekaj bre, kako šetaš pored reke Tise? Šta radiš pored reke? Zašto ne upravljaš? Zašto ne radiš tehnologije vaskrsenja? Zašto ne radiš tehnologije skladnog razvoja za sve? Onda nema rupe. Onda samo ulaziš u drugu dimenziju radosti i shvataš da su svi živi. Ali oni jednostavno nemaju ova znanja. I zato je tu problem. Zato oni pričaju da je upadanje u rupu normalno i kao nema veze, upao si u rupu, ako si upao u rupu 3 meseca, godinu dana, traži pomoć psihoanalitičara. Ili psihologa ili psihijatra, tako im oni govore. Sad zamislite, vi idete na poslovne obuke da saznate naravno jako dobre stvari, kao što sam ja saznala da treba da radim samo jednu obuku i da moje obuke budu bukvalno rađene tako da radim coach i odmah rešenje. I za to im veliko hvala. Ali sve ostalo što se tamo radi i ono što sam slušala, mi imamo zaista čarobne štapiće u odnosu na to šta oni tamo rade. Jel vi dođete recimo na obuku poslovnu, a ona vas odatle usmerava da idete kod psihoanalitičara, kod psihologa i kod psihijatra ako ne može čovjek da se iščupa iz rupe. Ti ne možeš da upadneš u rupu ako radiš sa svojom dušom. Ti ne možeš da upadneš u rupu ako radiš sa Bogom. Nema upadanja u rupu. U rupi je onaj ko hoće da bude u rupi. Ili ko ne zna put. Ali kad mu pokažete put, a on i dalje hoće da bude u rupi, to je već zaista jedan drugi problem, ali i to se rešava. Dakle, ovaj paket je za one koji su spremni da uđu dublje i razviju svoje veštine i strategije i uključuje napredne tehnike case study analizu. Treća je obuka Soul Master. Ona kreće 1.11.2024. Namenjena je svima koji žele uspešan biznis ili tek počinju, ili treba da ga razrađuju, ili poboljšavaju, ne znaju kako. I ovo je biznis obuka. Akcenat je na online biznisu, ali i svi drugi biznisi su obuhvaćeni. Svaki biznis se može dovesti do lepih prihoda ili ga zameniti potpuno novim i biti srećan. Jer ne vredi vi da održavate biznis koji vas čini nesrećnim. To nije put. Neki put je čovjek nesrećan u biznisu što nema dovoljno sredstava, nema financija, ne zna kako da dođe do kupaca. A neki put je to zaista biznis koji čovjek ne voli i taj biznis ga uništava. Dakle, onda treba zaista ući u novi biznis. Koji je to novi biznis? To ćemo isto raditi, imamo tehnologije za to i dolazit ćemo do tih nekih novih stvari. Meni je, pravo da vam kažem, jedna od suludih stvari, mom sinu je njegov kum, evo primjera, uplatio neki NLP coach, 5 coacha, dao, ne znam, 29.000 dinara, otkud znam tako nešto. I uglavnom oni tu nisu mogli za 5 coacha ništa da urade, pa ni on uplatio još 5, pa su se i dalje vrteli u krugu i on kaže pa nikako da dođemo do toga što ti zoveš misija moje duše. Ja kažem dobro, evo ja ću da ti uplatim još 5, ali meni je to što ti radiš sa nekim ko će da ti vrti po mozgu, a sam nije psiholog, prošao je neke edukacije iz NLP coacha, ja sam to sve prošla, zato vam i pričam, to ja ne bi dozvolila. Bukvalno ne bi dozvolila, ni to vođstvo, ni taj put, ništa. Ja sam znala da od toga nema ništa. I on meni kaže, ne znam, taj 15. coach, kaže, došli smo do toga, ona se složila s tim da se ja bavim ekologijom. Rekao, slušaj, ti možeš ekologijom da se baviš u slobodnom vremenu, ti od toga para nemaš. Nije ti ovo Amerika. Kreneš nešto da radiš, da čistiš reke, recimo, da te primete mnogi i da kreću da uplaćuju u fondove i da vas danas ne bude na čišćenju reke recimo 3, nego da vas bude 150 i da ti imaš pare iz tih fondova da ih platiš. To ti nije Amerika. Znači, kako ćeš ti da prihoduješ od ekologije, to je za mene ovde, u ovoj zemlji,
potpuno nepredviđena situacija i neprilagođena da bi se porodica izražavala i da bi se imali neki dobri prihodi na mesečnom nivou. I on se sad drži toga da on treba da se bavi ekologijom ko pijan plota. I sad vi pogledajte kad imate kouča koji vam tako bez vezuriju neko uvali u mozak, a onaj drugi u to veruje zato što je to posao trla baba lan da joj prođe dan. Znate, to je posao bez odgovornosti. Potpuno bez odgovornosti. Videla sam šta se radi. Radiš ako hoćeš, ako nećeš ne radiš. Uživaš ceo dan, možda ćeš pola sata da radiš ili sat, pa tu nema novca. Možeš ekologijom da se baviš ovde u Srbiji, onda kada ostvariš sve drugo, onda ćeš imati svoje fondove, svoje resurse da to pokreneš onako kako hoćeš. A inače, da živiš dobro od ekologije ovde, teško. Teško. Znači, videla sam ja i ove koji imaju prečistače vode i koji imaju raznorazne te kontejnere za odvajanje otpada po firmama, odvoženje toga. Videla sam sve i svašta, dakle, to nije posao od sat vremena dnevno. Uopšte, znači to treba i velika ulaganja i sve ostalo. Znači, evo, ovo sam samo dala kao primer kako to ide kada vas koučuje neko ko zaista nema pojma. Ni o vašem životu, ni o vašoj duši, ni o čemu i onda naravno će biti 15 koučeva po sat vremena i iz toga se iznedrilo jedno veliko ništa. Zašto je ovo učenje grbovoja dobro? Pa dobro je iz razloga što ako zaista hoćete na sebi da radite i da primenjujete tehnologije, vi ćete izaći na taj vaš put. Ali taj put obilja sreće i radosti. A ako ne primenite znanja, kako ćete bilo šta uraditi? Vi možete znati kako se pravi torta, ali ako ne krenete da pravite tu tortu, nećete je ni pojesti. I tako vam je za sve drugo. Znači, traži se lično zalaganje, a ne glava u oblacima, u smislu da će neko drugi da ti uradi posao. Odlično je da mislite, odlično je da maštate i onda kada to lepo, dobro promislite, dobro izmaštate, krenete u realizaciju. Dakle, ova obuka Soul Master, šta je za nju bitno? Da se popunjava upitnik i tek nakon uvida da li smo mi fit, da li mi odgovaramo jedni drugima, da li mi možemo da postignemo značajne rezultate, možete biti primljeni na ovu obuku. Ne želim više da radim sa onima koji čekaju da im padnu s nebesa čarobni štapići. Znači, zaista ne želim, jer to je traćenje i mog vremena i njihovog i zašto da plaćaju neku obuku ako ta znanja neće da primene. Prosto neću više da radim sa takvim ljudima, donela sam odluku, radit ću sa onima koji žele da zajedno stvaramo novi svet i onda ću vam biti dostupna zaista non stop, jer mi je cilj da svako bude srećan. Svako da bude, ali za sreću se treba potruditi zato što se sreća organizuje. Ljubav je ono što se ne organizuje. Ljubav nam je data od Boga i to podjednako svima, ali sreća se organizuje. Za organizaciju sreće se treba potruditi. Ovaj paket obuke je za preduzetnike koji žele sveobuhvatnu obuku i direktnu podršku. Obuhvata personalizovane konsultacije, praktične radionice i pristup ekskluzivnim resursima. I ono što je meni negde najmilije, to je ta obuka za licencu i sve one koji žele ispunjen srećan život u skladu sa svojom dušom. I ova ponuda po staroj ceni važi još samo 10 dana. Stara cena je bila 12.000 € za 240 sati rada ili 50 € po satu. Uz to je ta grupa ili grupe koje su bile dobili su preko 1000 sati materijala i dobili su sve obuke koje su bile tokom 14 meseci, tako da ih je faktički ispala ta obuka 12 € po satu. Znači, neko kad čuje 12.000 € kaže, to je mnogo, to je smešna cifra u odnosu na ono što se dobija, a naročito je smešna u odnosu na ono, recimo, što ja plaćam i šta ja dobijam kada idem na poslovne obuke
ili dobijem 12 kouča po sat vremena za $25.000. I ako vam kažem da iz toga mogu samo da primenim 2, 3 rečenice, onda vam je jasno, a vi kada idete na ovu obuku, bukvalno u celom svom postojanju i u svojoj duši, ko hoće ovo da savlada, a hoće, svi koji upišu licencu, svi su savladali i tu se potpuno sve menja. Potpuno se sve menja, mislim u pravcu pozitivnosti i sreće. Tako da ako želite ovu obuku, možete se prijaviti, linkovi će biti postavljeni u ponedeljak. Prijavite se, popunite upitnik i onda ću i tu videti da li smo mi fit, da li mi odgovaramo jedni drugima. Ako ne odgovaramo, nemojte se ljutiti, dalje ćete nastaviti da učite besplatno ili plaćeno, šta god hoćete, jer na obuci hoću da radim samo sa onima koji su ozbiljni i koji ozbiljno ovo hoće da primene. Dakle, cena ove obuke poskupljuje jer imam nameru da sa ovom grupom radimo uživo online, da sve rešavamo ekspresno brzo. Ovo je jedina obuka ove vrste u celom svetu i samo je možete ovde dobiti. Najveći nivo obuke za one koji žele potpuni pristup svim resursima, ekskluzivnim radionicama i mentorstvu. Ovaj paket pruža sve što vam je potrebno da postignete vrhunski uspeh u životu i poslovanju. Koncentrovani program ogromnog prenosa na lak način sam uradila, akcenat je na novom početku, brzim rešenjima i vašoj potpunoj sreći. I nova praksa će ići tromesečna, znači ne dajem više opcije da se može ići mesečno, zato što za promenu svesti je potrebno vreme, mesec dana je kratko vreme. Znači, ko želi da praksa u grupi sa trenerom, imamo novi način rada, startuje od 1. oktobra 2024. sa Zoom pozivima i direktnim pitanjima trenera uživo. Do sada je to bilo preko Vibera. Deo će ići preko Vibera i dalje, ali Zoom pozivi će biti glavni, gde ćete svi imati prilike da rastete mnogo, mnogo brže nego što imate priliku kada sami upravljate, jer tada će se razmenjivati mišljenja, tada će se razmenjivati prakse, šta je ko postigao, sa kojom tehnologijom je postigao, trener će vas usmeravati, davaće vam dublje uvide. Dakle, bukvalno obuke su pristupačne sada svima, onaj ko nema novac za skupe obuke, taj će ići na ove obuke koje može sebi da priušti i da plati, jer vi imate ovde obuka koje su džabe i one koje se plaćaju. Ovo što je džabe imate na mojim podcastima, na blogu, na sajtu, imate ovde na YouTube kanalu, ceo YouTube kanal je edukativnog karaktera, nije zabavnog, nije za razonodu, nego za edukaciju i uspeh. Prema tome, svako može da uči i džabe i za pare. Znači, cena za 3 meseca je 210 eura, to je u stvari 70 eura mesečno ili 2,7 eura po terminu, što je zaista opet izuzetno niska cena, jer vi za 2,7 eura ne možete da popijete džus u gradu, ceđeni džus ili kafu i sok. Prema tome, kad popijete kafu i sok, možda imate neko osveženje 10-15 minuta ili sat vremena i posle toga nemate ništa. A ovde, kada platite ovu obuku, vi dobijate izuzetno mnogo i ta znanja vam ostaju trajno. Rane uplate u naredne 2 nedelje podrazumevaju i bonuse. Bonuse ćete isto dobiti na linkovima, vidjet ćete koji su. I javite se na Viber na +3816072522929. Sad ćemo lepo da pređemo na ovu tehnologiju za brz rezultat. Ako ste se negde zaglavili već mesecima ili godinama, jedan od citata doktora Grabovoja je, to sam ja i dala na ovom YouTube kanalu, da završnicu nekog upravljanja predamo Bogu. I samo recite ovih 8 reči sa potpunom verom. Predajem ti, Bože, na krajnje izvršenje moj cilj. Dakle, ovo su toliko magične reči i toliko se toga dešava. Ja vam opet pričam, ovo smo radili u grupi gde su iskusni praktikanti, znači iza nas su kilometri pređenih tehnologija i kilometri sati što se tiče samih koncentracija. Međutim, ja sam videla i da se promenila i kolektivna svest u celini i sad svi dobijaju brže rezultate. Znači, ako ste vi sa nečim upravljali mesec, 2, 3, 5,
predajte ovako u ruke Bogu završnicu vašeg cilja. Ja sam imala neke stvari za koje sam upravljala mesecima zato što to nije zavisilo od mene. Ono što zavisi od mene, ja to postižem jako brzo. A kad imate neka treća lica upetljana, a oni treba nešto da urade, pa to nikako da se uradi. Recimo, da dođe majstor da zalepi nove keramičke pločice u stanu mog sina, da se zakažu neki drugi majstorski radovi, ne može, nema majstora, nema ovog, nema onog, situacija je baš loša u Srbiji što se tiče toga i to ne može. Jedan vam obeća, ne dođe i tako dalje. Umeđu vremenu se meni desilo da mi je auto stao tu kroz DMC, znači auto mi je stao bez veze. I ja sam pokušala da upalim, znači nikako nisam uspela i odem ja tamo u Mecetu, završim neku kupovinu, vratim se, upalim auto. Opet odem levo, desno, išla tamo do Lesnine, vratila se nazad do Okova, a Okov je tu blizu Mecete, da upalim auto, opet ne mogu da upalim. Ja nisam shvatila da je u pitanju menjač, mislila sam da je nešto na elektronskoj tabli i tako. Ode auto do automehaničara, on kaže nije moj posao, ovo je za električara, ode do električara, on kaže nije za mene, ovo je za elektroničara. I sad elektroničar nikako da preuzme auto, nikako da ga ošlepamo. Znači, ne zavisi od mene, zavisi od drugih, ali su već cene date unapred. Ako se popravi ovoliko stotina eura, ako mora da se kupi novi toliko hiljada eura, pošto je automatski menjač u pitanju. Ja kažem, dobro, mislim se ja, pa nećeš ti mene da ladiš, mislim. Krenem ja da upravljam. Upravljala ja 2, 3 dana i ne javlja se on još uvek, ja neću da pritiskam i mi radili na ovoj grupi o duši te najdublje uvide i ako vi imate 3 ili 4 osobe koje tu iznesu taj citat, da predajem u ruke Bogu na izvršenje, da se to nešto odradi, ja sam shvatila da je to rečenica za mene. I samo sam uveče to uradila, ujutru se javio majstor i ja sam samo rekla Bogu, predajem u tvoje ruke i hoću da bude tvoja norma. Ako je to novi menjač, par hiljada eura u redu, ako nije, neću to da plaćam. Znači, povezujem, ja sam onda odradila još tehnologije, povezujem svoju dušu sa dušom tog majstora koji radi samo te automatske menjače za moj auto i tako dalje. On se ujutro javio i rekao je, sve sam završio, popravka je 400 eura. Znači, vidite, od nekoliko hiljada eura došlo je na 400, ali insistiralo se sve vreme da se uzme nov menjač. Međutim, nov menjač se ne uzme, naravno, nego se popravi stari, pa vam kažu da su kupili novi. Pošto sam ja te priče davnih dana prošla pre 30 godina, to više ne pali. Ali tad nisam znala kako s tim da se izborim. Sada znam sa tehnologijama da Bog sve rešava. I onda sam krenula tu tehnologiju, kad sam videla kako to dobro radi, ja sam 3 dana naredna, ali samo sam po jednu stvar odradila uveče, molim te, predajem ti Bože na krajnje izvršenje, moj cilj, da kažem koji cilj. I sutradan već u 8 sati ja imam poruku na telefonu, to je rešeno. Ja sam se toliko oduševila da vam ne mogu opisati. Naravno, onda sam shvatila da je bilo jako dobro da ja te ciljeve zapišem, što predajem Bogu na izvršenje, a sa kojim sam već upravljala. Znači, vi upravljate, ja upravljam par meseci i onda mi dojadi za nešto i onda samo kažem predajem u beskonačnost na izvršenje ili u ruke Boga. Ali ovo je drugo. Ovo predajem Bogu na krajnje izvršenje. Ja predajem odmah, treba mi rezultat odmah, ne mogu ja sad da čekam tu 5 godina za nešto. I onda sam shvatila da treba da napišem na papir ciljeve za koje sam upravljala da mi treba rešenje odmah, što ne zavisi od mene, nego zavisi od nekih drugih, pa mi drže u zastoju neke stvari. To je od coach sesija pa nadalje, ove koje pohađam. Pa ima sesija koje pohađam, a nemam vremena da budem prisutna stalno tamo, molim Tvorca da mi se vreme oslobodi. I to mi je bilo jedan od najvećih uvida tog dana kad sam zamolila da imam vremena da mogu da odradim tih 6 udarnih ogromnih stvari u toku jednog dana. Ja sam svih 6 stvari uradila.
Tako da videla sam da to radi, znači i kada ste vi negde preopterećeni puno i ne možete da stignete, a isto tako radi i kad nešto to zavisi od trećih lica. Opet vam kažem, ja sam za to upravljala. Kako ćete vi dobiti rezultat ako ne upravljate, to ne znam. Znači, upravljajte, pa onda predajte Bogu na krajnje izvršenje svoj cilj i kada to budete uradili, ja vas molim da javite vaše rezultate u komentarima. Biće mi jako drago da pročitam, ne samo meni, nego i svima drugima koji su na istom putu i svi želimo da imamo i sreću i ljubav i radost i obilje i da nam deca budu uspešna i da nam, znate ono kako kaže naš narod, upala mu kašika u med. Pa evo neka nam upadne kašika u med za sve što mislimo, za sve što radimo sa ovim tehnologijama. I razmislite molim vas još nešto. Neka vaš novi početak bude da mislite o svojim mislima. Nemojte da brinete, da strahujete, da se nervirate. Ja znam da takve situacije nailaze u živote svih nas. Pa i ako naiđe, neka to bude 5 minuta, 10 minuta, trgnite se, nema nikakvih rupa, nećete da budete ni u kakvoj rupi. Razmislite o svojim mislima, odmah recite, a ne, ja to neću, ja hoću ovako, ovako i ovako, uradite tehnologije koliko stignete, 2, 3, 5 minuta. Možda ćete imati više vremena, možda manje. Samo je bitno uradite par tehnologija, predajte Bogu završnicu i mislite o svojim mislima. Misli negativne, nepotrebne, detaljisanja neka, analiziranja do u beskraj nekih negativnih situacija, sa tim prekinite. Neka vaša razmišljanja i mašta budu usmerene na najlepše stvari i o tome beskrajno razmišljajte i tome se beskrajno radujte. Dakle, napišite u komentarima, subscribe-ujte se na ovaj YouTube kanal i lajkujte ako vam se dopalo ovo što sam vam dala, lajkujte i podelite ovu rečenicu drugima. Naučite druge bar jednu tehnologiju da primene, da je primenjuju, da predaju ruke Bogu i da zamole Tvorca za brzu završnicu. Ja sada sa punim pravom molim za završnicu odmah i sad zato što sam dugo upravljala. A neko drugi ako ima svest da ne radi ništa pa da će Bog sve za njega da uradi, pa neka proba, ne znam šta da vam kažem. Možda i to bude rešenje, možda i to upali, ali kakva je naša kolektivna svest, verujem da i dalje treba mi lično da se potrudimo, mi lično da naučimo, onda Bog pomaže. Želim vam svu sreću ovog sveta i nove početke uz radost postojanog dostizanja rezultata. Voli vas Svetlana, poljubac svima.